Tenebrou speciálno. Svako jutro kad osvane i ja se vraćam iz kafane, u džepove gledam svoje, da li još nešto ostalo je. U džepove gledam svoje, da li još nešto ostalo je. Sve dok ima u kafani plašam svima, kad nestane krene kući, u džepove gledaj oči. Kad nestane krene kući, u džepove gledaj oči. Posljedemo otvoriti svoja vrata, šabom. Žena pita dokle tako, dokle tako naopako. Zato reši, neću više, jer na dobro ne miriše. Zato reši, neću više, jer na dobro ne miriše. Ono bari broje,